Pa prvo dva seta na razliku, ovaj treći sa tri poena, znači to je sve bilo blizu. Naravno, mi bez korektora, ne mogu da kažem da nisam zadovoljan igrom, ali nisam zadovoljan igrom u drugom setu koji smo imali. Vodili smo pet poena razlike i pustili smo sa jednim opuštanjem protivnika se vrati u igru, što je bilo, da kažem, jedina stvar krupnija s kojom nisam zadovoljan. Ovo ostalo je stvarno, s obzirom na to da nemamo korektora, mogu da kažem zadovoljavajuće. Znači, sva tri seta su bila na razliku, znači 25-23, 26-24, 25-22, to je sve blizu, naravno, bez korektora je mnogo teško igrati. Čestito bi Radničkom na dobroj partiji, oni su iskoristili sve što su, naravno, ranije snimili i čestitam još jednom na pobedi.